3. novembra u Domu Narodne skupštine u Beogradu održana je 3. nacionalna konferencija ženske parlamentarne mreže. Ženska odbornička mreža Skupštine opštine Stara Pazova redovno učestvuje u svim aktivnostima ženske parlamentarne mreže, kako bi iskustva sa republičkog nivoa preneli na lokalni nivo, kada je u pitanju rodna ravnopravnost. Posle sumiranja rezultata iz prethodnog perioda i predstavljanja planova za naredni, usledio je radni deo konferencije. Glavna tema je bilo rodno odgovorno budžetiranje u Srbiji, koje će biti u 2016. već uvršteno u budžet. Znači, na neki način smo mi podeljeni u tri radne grupe dobili instrukcije kako i na koji način, šta to predstavlja, da to nije, da sad ne ulazim u detalje, da ne prepričavam 2,5 sata radne grupe, ali u svakom slučaju da smo razmenili iskustva, shvatili na koji način to može se uradi. Meni je drago što ja kao koordinatorka i opšte ženska odbornička mreža u lokalnoj samoupravi opštini Stara Pazova ima neverovatnu podršku, te smo mi već posle sutradan imali sastanke sa načelnicima odeljenja i ostalih, da smo preneli informacije i nadam se da nećemo ništa kasniti u odnosu na republički nivo. Ženske odborničke mreže imaju značajnu ulogu i obavezu u realizaciji rodnog budžetiranja u narednim godinama, te učešće na konferencijama, seminarima i tribinama donosi nova iskustva i potpomaže implementaciju istog u budžete lokalne samouprave.